O predraze, dobro veče u ovo vanredno veče. Vanredno veče, vanredno javljanje. Pa dobro, malo kasnimo sa redovnim javljanjem ili možda malo ranimo, sad sve zavisi kako ko gleda. Kako se gleda, jeste. Kaži mi, pošto sam ja ovde na radnoj terapiji van Beograda, a ti si ostao u epicentru događanja, kakva je to situacija u Beogradu, šta se dešava? Pa pazi, ja sam se danas, moraš da priznaš žrtvovo za ovaj naš kanal, da i malo pogledam ovo događanje današnje koje smo imali u parlamentu i da vidim, u stvari malo sam gledao, a više sam pročitao šta je bilo. Ali ajde da krenemo malo vedrije, da ti kažem jedan vic koji je iz Titovih vremena. Šta je to dva konja ispred, a ostali unutra? Pa skupština, šta bi bilo? Skupština, jeste. A drugo je isto u to vreme bilo pitanje, zašto skupština ima onaj kupolu, pa kaže zato što svi cirkusi imaju takvu kupolu. Tako da u tim Titovim vremenima, eto, neko je to proguralo, da su u skupštini konji, pa da je skupština u stvari jedan cirkus. Evo sad možeš da vidiš za ovih 50 godina da li se to nešto promenilo ili nije, a ja mislim da nije. I ja pretpostavljam je da većina naših slušalaca su ili pogledali šta je bilo ili su pročitali bar šta je bilo, ali meni je glavni utisak današnje skupštine koje sam, kažem ti, pogledao u delovima i vidio šta se dešavalo. Znači, tu je došao, jel tako, predsjednik sa namerom da se tu diskutuje u Kosovo. E sad, ne mogu baš da merim, znaš, sa stopericom, ali ja mislim da se o Kosovu pričalo pa u vrh glave možda 20% od tog vremena. Znači, 80% vremena je jedna strana, odnosno Vučić i ovi ostali, su proveli za onako najseljačkije prepucavanje, ja tebi, ti meni, vi ste krali u Kolubari, a tvoj kum je krao vamo, i tako dalje. Znači, a znam ja gdje ste vi krali, pa vi ste ovo, a vi ste ono. To je, znači, jedno bilo prepucavanje onako da se ne vređaju ovi zemljoradnici, jer mi to volimo da kažemo seljačko, ali ajde i da se ne vređaju braća Romi, kao kad se Romi ili ti Cigani na pijaci svađaju. I ako mene pitaš, meni je sad jedna stvar koja je ovde zanimljiva, pa ću da se vratim na ovo, da se ne izgubim. Slušao sam jedan intervju sa ovim Grigorijev, ja mislim on je direktor i šef ovoga Nove S. I onako nije loše priča o ovoj situaciji na Kosovu, i onda šta je rekao nešto zanimljivo, šta je jedino zanimljivo tu što je on rekao, da sam obratio pažnju, da ga je voditelj kapitala, šta vi mislite ako mi priznamo to Kosovo, kako bi rekao, i ako ovo prođe, da li će da bude reakcije naroda, da li će naroda se digne? I ovaj je odgovorio onako odrečno, odmah iz stopa, neće. Neće, kaže, ovaj narod je skuvan, kao što su sve do sada prihvatili, i ovo će da progutaju i ovu žabu, zato što će Vučić da im objasne da tako treba, ovi svi njegovi će da ga podrže. Naravno, šta god uradi, oni će da ga podrže. I ovaj je imao tu teoriju da će ta, da kažem, izdaja da prođe vrlo lagano. E sada, znaš, sad je to stvar za diskusiju, mi možemo gledamo u staklenu kuglu pa da gledamo. Ja, neko bi rekao, opet ako slušaš ove s druge strane, ove nacionalno orijentisane, ustaće cela Srbija, svi su Srbi protiv toga, ustaće narod i tako dalje. Međutim, pazi, da će narod ustane ili ne znam, nisam siguran, jer vidim da su najavljivali na određenim onim portalima da se narod okupi ispred skupštine koja je protiv toga. Ja sam bio ispred skupštine, po meni negde je bilo oko 200 ljudi u vrh glave, pazi, u vrh glave sa nekom zastavom. Međutim, sad je šta je zanimljivo ovih dana, znači juče su nam stigla dva proglasa prekjuče, jedan je proglas, ja mislim da se oni zovu Pokret za odbranu Kosova i Metohije,
a drugi je proglas kao nekih, ne znam, nezavisnih javnih ličnosti, tako se to zove. E sad u ovom prvom proglasu za odbranu Kosova i Metohije, prvo su se potpisali 205 članova te organizacije. Ja sam na ovom inatu to i objavio sa svim potpisnicima i tu su najpoznatiji, jel tako, od tih koji su potpisali su akademik Matija Bečković, Kusturica, i za iznenađenje iz zimskog sna se probudio Vojislav Koštunica. I koliko sam ja gledao, ja sam prepoznao, ja, znaš i sam, na primjer, Kovića, profesora Đurkovića, ja ih, dosta njih sam prepoznao, i uglavnom od ovih 205, bar 150 ima ono DR profesor. Profesor DR, i ovi što nemaju to DR su uglavnom, na primjer, ovi pisci i tako dalje. Znači ipak neka intelektualna elita koja je za to, ajde da kažemo, za odbranu Kosova. Ali u isto vreme danas je objavio i listu ovih javnih ličnosti, tako su nazvali, da ima njih, ja mislim, 12-13. E tu je Sonja Biserko, na primjer, i sećam se onaj neki novinar Rade Radovanović, ovi su za potpisivanje. Pa, iako ne znaju šta je u tom sporazumu, ali oni su da to mi potpišemo i da Kosovo pustimo niz vode. E, zanimljivo je da kod ovih ne samo da ih ima 12-13, nego trojica su potpisani kao penzioneri. Razumeš, ono, opet penzioner. I onda iz te dve, kako bi rekao, peticije ili nazovi kako hoćeš proglasa, može da se vidi da ipak da je podrška za očuvanje Kosova mnogo brojnija, čini mi se, i ozbiljnije. Ja mislim da su ovi nagurali nekako na silu tih 10-15 nekako polu poznatih ličnosti, tek da se neko tu javi, ajde neka. I onda sam čuo od prilike, kad slušam ove druge na YouTube, vidim da se barata nekim podatkom, neko ih bacuje, to da je 80% ljudi kao za odbranu Kosova, ubedljiva većina. E sad, šta ja volao bi, kažem ti da mi to i ti iskomentarišeš, ja otprilike sad, ja ne verujem baš da je 80, ajde, ali ajde da uzmemo to. I uzmimo da ima u ovoj zemlji 20%, na primjer svaki peti koji za prodaju Kosova, pa imali smo mi u svojoj istoriji od ustanaka srpskih i u prvom i u drugom ratu i uvek i takvih koji bi prodali veru za večeru i državu za neke pare. Tako u redu je, to ima i. Međutim, šta mene brine, a ovo, povezat ću ti sa ovim skupštinskom ovom debatom, sad uzmimo od ovih 80% koji, znači, koji ne pripadaju ovima koji bi sutra potpisali da se Kosovo bude nezavisno i da mi nemamo taj teret, da možemo onda lakše da idemo, jel tako, ka eurointegracijama. Međutim, od ovih 80% koji nisu za to, nažalost, ja sam siguran u to, ne možeš da me ubediš da nije, tako sam ljude i sretao, da imaš i onih kojima je sve jedno. Sve jedno, oni ljudi koji su pukli, pukli su, jer su kao i ti i ja, pamte vremena i Vuka Draškovića i evo Šešelja, na primjer dvojica koji su nosili, dizali tri prsta i nosili kokarde, a sada su za to da se to Kosovo predaje. I onda kad tako sve doživiš u ovom svom životu, takve sve stvari, kad vidiš kako su se Dačić i Ivica zagrlili i napravili koaliciju, pazi, dva, a jedni protiv drugih bili, i kad vidiš šta se sve dešava ovdje, kad vidiš koga sadašnji predsjednik stavlja za BIA, koga stavlja za policiju, ko nam je premijerka, ova lezbejka, onda imaš ljudi kojima se to smoči. I ja sam, na primjer, sreo
par ljudi, na primjer, sreo sam neku tu mlađu ženu i ona meni kaže, ja pitam nešto, ovako razgovaramo i ona meni kaže, ja kaže, uopšte ne gledam politiku, uopšte, ja kažem kući, pogledam nacionalnu geografiju, životinje, pogledam neki film, neku muziku, kaže, politiku ne gledam, to me ne zanima. I taj broj ljudi koji su u stvari, da kažemo, pukli, ili kojima je dojadila ta politika, bojim se da je dosta velik. A taj broj ljudi može u stvari ide na stranu ovima koji hoće da potpišu, ili ovima sve jedno. Oni su pukli i njima je sve jedno da li imamo Kosovo, da li nemamo, da li će da nam dođu Rusi ili Amerikanci. Ljudi su pukli i totalno im je sve jedno. Ja, samo da ti kažem moj zaključak iz ove skupštinske debate, je da je ova debata danas koja je bila, koja je, na primjer, imao snage, volje, mentalne da to pogleda, da je to izuzetno dobro za odvikavanje od politike. Ako je neki normalan čovjek, pa bi gledao ovu debatu koja je bila 7-8 sati, ja mislim da vrlo verovatno može da dođe do zaključka da nikad više ne upali televizor kada se ovi političari prepucavaju. Ovo je bila jedna antipropaganda politike da ti se smuči. I posebno predsjednik, ja mislim, znaš šta, kad bi neko trebao zbog nečeg da me muči, pa da me zaveže za stolicu i da mi stavi televizor i samo njega da slušam ovo njegovo odgovaranja, mislim da ne bi bilo gore muke koje bi ja mogao da pogledam. To je strašno. To je strašno, njegovo prenemaganje, njegovo glumatanje, njegovo izigravanje da je on neki heroj, kao on ne sluša ni Zapad, ne sluša ni ove Ruse, on je samo za Srbiju. To su, pazi, da izvini da upotrebim taj izraz koji ne volim, ali da povraćaš na to. Stvarno da povraćaš. To je strašno, strašno dokle smo stigli. I sada, ko nije gledao, znaš, uglavnom je najveći događaj iz današnjeg zasedanja, to je bio da je jednom momentu da su ovi poslanici ovih desničarskih stranaka, u stvari zavjetnika ovog obraza i dveri zavjetnika i ovog DSS-a, da su u jednom momentu kao krenuli ka Vučiću, ustali sa svojih mesta, pa se tu malo gurali sa ovim SNS-ovima, neko je, ne znam, malo, neko koškanje je bilo, i onda su naravno izašli naslovi odmah u novinama, odmah, pazi, pošto ide sad internet, za sat vremena se nešto objavi, i glavni su naslovi u svim novinama bila tuča u skupštini. U stvari nije bila tuča daleko od toga, ali neka gužva je bila. I odmah je Jutarnji list u Zagrebu napisao krupno: Vučić u panici, tuča u skupštini. To su objavile sve i crnogorske novine i bosanske, da se naslađuju koje smo mi bile i šta mi radimo u skupštini. A u stvari incident nije bio neki, ako ćemo tačno, vidjeli smo mi i mnogo gore stvari. I onda meni ostaje samo jedno veliko pitanje, a na koje ne bi dao odgovor, a volio bi da ti daješ odgovor. Mene ovdje muči jedna stvar kad slušam, znači sve vreme je išlo to da neko ustane i ispljuje ovo Vučića, a ovaj mu kao odgovori. Pa drugi ga ispljuje, pa ovaj ko odgovori, a što je najgore, u celoj toj diskusiji vrlo, vrlo malo se govorilo o onome što su se oni skupili. O nekom planu za Kosovo, a pazite, to je isto neka komendija, što bi rekla moja pokojna baba, da su se oni skupili da diskutuju plan koji niko ne zna. To je ovako, Minučić to ne bi smislio. Oni diskutuju o nekom nemačko-francuskom planu za Kosovu o kome se ne znaju detalje, ne znaju se šta je. I onda, pazi, ovi što pravi peticiju, na primjer, da se prihvati plan ovi penzioneri, oni bi prihvatili nešto što ne znaju šta je. Jedino meni ostaje jedna sumnja, ne znam, ti mi kaži ako sam ja paranoik, ali šta smo sve proživjeli i vidjeli u ovom političkom životu, nije čuda da čovjek malo i prolupa, pa i ja, ali to je da se ja mislim, nisam siguran da ovo nije nameštaljka između Vučića i ovih desnih stranaka.
ja imam blagu sumnju da su oni to namestili, ajde sad ćemo mi da raspalimo tebe, pa ti pali nas, pa mi ćemo kao da krenemo pa da napravimo gužvu, da su oni to napravili jedno pozorište za narod zajedno. Da su napravili to jedno pozorište da se mi veselimo, da mi to gledamo i da iz, ne znam, ovaj, jel to verovatno iz nekih razloga ovaj, njima odgovara. Ali ovo tebi kažem i ranije, kad smo ja i ti ovaj, diskutovali, kad ono, znaš, imaš ono vanredno istorijsko javljanje predsjednika ovaj, 76. I ja sam tebi rekao uvek da, je, da ja shvatim šta je tamo bilo kad me neko pita kao ti, na primjer, ajde ispričaj mi šta je bilo. Ja se sad mučim da nekom ispričam nešto da se ništa nije događalo. Tu nema ništa, na primjer, da si ti 8 sati ove slušao, nije, a dobro, ajde ti ja pratimo tu politiku, nema ni jednog podatka, ni jedne izjave da to mi od ranije nismo čuli i da ne znam. Znači to je prežvakavanje ovog, oni su imali ranije jednu sednicu ovaj takvu o Kosovu koja je bila mlaćenje totalno prazne slame i ovo ti je apsolutno gubljenje vremena, mlaćenje slame bez ikakvog rezultata. Znači tu nema rezultata. Šta je rezultat ovog? Jedan je priča jedno, drugi drugo, treće, treće, nema zaključaka. Nema rezultata, ništa. Ispričali smo se, aj zdravo. Tako da, kažem ti, evo, čak mi muka da pričam neke detalje odavde, tu je bilo onako niskih udaraca, prepucavanja, vređanja, ono Vučićevo čuveno, a vi što ste krali, a vi što ste ovo, ono, pa oni njemu, a ti što snježdo, ovo, ono, i tako dalje. Strašno, strašno da gore ne može da bude. Kažem ti, jedino mi ostaje to da zagonetka, tu sam pola, pola, da li ovo nameštajka za budale, ili možda i nije. Šta misliš ti? Pa meni je drago što si ti posle, evo, koliko vremena bistovanja ovde, kad si se vratio na ovaj malo duži godišnji odmor, ovaj, shvatio da ono što jeste, znači da vlast i opozicija diluju, rade zajedno, jedni bez drugih ne bi mogli da postoje i naravno da je to igranka za budale. Naravno da to mora tako upravo iz tog razloga, mislim da si sve sam odlično objasnio, znaš, da ništa konstruktivno mi nemamo u celoj toj priči, znaš, da se sve svodi na to, ti si kriv za ovo, a ne ti si kriv za ono, i tako se to vrti u krug, a u suštinski mi ćemo svi da ispaštamo zato što oni to rade to što rade i rade tako kako rade. Pa ono što je zanimljivo, recimo, ako sada pogledaš međunarodom, mi nismo imali onu emisiju prošlu, pa tad je već krenula cijela ova priča. Jedan utisak je ono što je meni recimo dominirao u nekom proteklom vremenu, a to je da mi se sad borimo da, eto Bože moj, potpisat ćemo ovo za Kosovo, da nam ne uvedu sankcije, da nam ne uvedu ponovo vize. Znaš. I onda je meni, ti znaš da se ja, mene ima širom naše lijepe domovine, i onda mi je zanimljivo da slušam od ljudi kao neću ja kao da nam oni uvedu vize. Pritom to ti kaže čovjek koji daj Bože da je otišao jedno do Segedina i event ili jedno do Temišvara. U najboljem slučaju. Znači, meni je to vrlo zanimljivo, znaš, da se za to da se navedu vize bore ljudi koji i da hoće nemaju para da idu u shopping. Mislim, bilo gde, da kažeš neki izbiljniji onom. Ajde, ne mora u Pariz, ali evo neki idu u Beč, recimo, ili u Pandorf, na primjer. Znači, jednostavno to je nešto sa čime se krenulo i sad dolazimo do toga, a sve vreme se provlači jedna priča o tome, nemamo mi šta da izdamo, gotovo, žuti su sve izdali. I to je sad nešto što ja slušam svaki dan u razgovoru sa ljudima, ako se slučajno pokrene ta tema, ne može, on se bori, ali to je gotovo, žuti su sve izdali, sve je potpisao Tadić, tog Tadića treba obesiti. Ja mislim da sad, eto, vade tog Tadića sirotu kao Pedra, koji jeste bio loš, tu nema priče kako se zove, Baksuz i sve to stoji, ali objektivno otišao je zato što nije hteo da radi ovo što je ovaj hteo da radi. Tako da, šta reći, znaš, jednostavno sad ćemo da slušamo, mislim da sad ide artiljerijska priprema,
Ovo je bilo jako lepo sročeno, nećemo Lidl, hoćemo Kosovo, meni se to dopada, onako je zanimljivo, je marketiški, slažem se potpuno s time. Niti ja, niti bilo ko će nešto mnogo da šteti nekim sankcijama u smislu da nam se povuku, kako to oni kažu, ti strani investitori. Pa ti strani investitori su štetočine za ovu državu, znači oni nanose više štete našoj privredi i ovoj zemlji nego koristi. I jednostavno sumnjam da će oni da se izvuku iz toga iz vrlo prostog razloga, zato što oni imaju koristi. Nisu oni ti koji, kako oni će da gube, neće država da izgubi tu, ne znam šta specijalno, niti onaj radnik koji radi za 30.000 18 sati i nosi pelene i ostalo, nisam ubeđen da će njega to nešto specijalno, kako da kažem, takvih poslova će uvek biti, tih teških i slabo plaćenih poslova, možeš naći manje više uvek gde hoćeš, u bilo kom vremenu, pa i onom vremenu inflacije, ne znam čega. Tako da te pretnje time, ostaćete bez viza, pa dobro, šta, platit ćemo ti koliko, 7 ili 10 evra, koliko su rekli će nam sad uvedu, jednom godišnje platiš kad budeš izlazio i to je to, mislim. Sada, znaš, ne, ono čime se nama preti, sa jedne strane, nama koji smo eto malo stariji, prošli sve živo, ne deluje mi ništa nešto specijalno opasno, da budem iskren, razumeš, ono, ja bi to prihvatio, ne bi trepno uopšte, razumeš, ako ne vedite, volim ovo. Ako hoćete, znaš, ali onda bi morali da idu neke velike kompanije da izađu odavde, a ja nisam ubeđen da će ti veliki igrači da zaista izađu i da će zaista da napuste ovaj teren, kao što ni Ukrajinu, ni Rusiju nisu napustile one ozbiljne kompanije iz Amerike i sa Zapada, napustio je tipa McDonald's i Starbucks, ali oni ozbiljni igrači koji vrte milijarde, oni su ostali, oni radi i dan danas, tako da to je ta licemerno Zapada. To bi isto bilo i ovde, znaš, možda bi se pokupe, eto, taj Lidl ili nešto, ako bi nas to osetilo nekako, nisam siguran. Možda bi Mišković otkupio opet Maxi umesto Delezea i to bi recimo bile neke sankcije koje bi mi onako videli ili eventualno ideja bi nas napustila, tako, ne bi više imali hrvatski lanac prodavnica, što bi objektivno više štetilo Hrvatsku nego nama. Tako da, znaš, mislim, to je, po meni je to super kad bi se desilo, ali to se neće desiti, zato što sad ide kuvanje naroda, mi ne možemo da, ništa nećemo mi izdati, već je izdano, šta god mi da potpišemo, već je potpisano, tako da to su neke priče koje se sada plasiraju narodu i kojim se sada narod kuva. I slažem se sa, koga si spomenuo, Georgije Veliko, da narod, samo, znaš, jedna sitnica u celoj priči. Bez obzira što mi nekad kažemo, ono, ka Rakiću, Rakićeva ona pesma, kažu nam da nismo dostojni, istorija je naša, tako, dobra zemlja, ko te voli danas, on te voli uvek, i tako. Znaš, ja ipak mislim da i u svim tim nekim vremenima, prelovnim, teškim, istorije nas učiti, znaš da ja volim malo da se čitam istoriju i da negde nam je ona ključ za ono što treba da uradimo i šta će nam se desiti. Istorija nas uči da bez obzira na to što i u prošlosti nije bila neka jaka nacionalna svest. Da, znaš, i da jednostavno narodni u Karađorđevoj buni, nije se on bunio zbog, ne znam, nekih slobodarskih tendencija, nego zbog ekonomije. Osnov je bio tih buna je bila ekonomija, su bi uveli veće namete nego što su bili. Nije bila želja za slobodom, nego prosto ekonomske prilike. Znači, jednostavno, uvek se nađe neka iskra da zapali plamen i uvek se nađe neka iskra i ono što je Miloš znao kada kaže šta kaže narod, buni se, zateži, kada ćuti, popuštaš. Ja mislim da sad u ovoj situaciji Vučić, kakav god da je, nije toliko blesan, znaš. I on je svestan da taj potpis znači kraj. Znači, to smo mi govorili, ako to znamo, mi zna i on. Znači, nisam ja ubeđen u to da niko ne bi ništa uradio, znaš. Kosovo je ipak bolna rana. Kosovo je nešto što je relativno skoro vraćeno, ali tako ima sto i neku godinu kako smo ga vratili Matici Srbiji. Imamo još uvijek, Bogu hvala, dosta živih branilaca Kosova iz kraja 20. veka. Njihova deca odrastaju, znaš, nisam ja siguran da bi to baš tako lako prošlo. Kao što se misli, znaš.
A što se tiče izlazaka, ja prvi ne vidim razlog da si, prvo, nejasno je ko šta organizuje, znaš, drugo, kakav je cilj, jer već ti znaš, mi smo već komentarisali kad su bili liti, kad došli, znaš, uvijek je poenta šta je cilj neke manifestacije, ne znam, u smislu tog protesta ili bilo čega. I ovde je nejasan cilj, šta znači skupimo se ispred skupštine i vičemo Vučiću pederu, ili Vučiću izviniću, šta je cilj toga, šta, da mi to kažemo, pa on to zna. On vrlo dobro zna da je peder i da je izdenik. Ne mora njemu to niko da govori, on je svestan toga. Tako da, znaš, ne bi ja to uzimao kao reper. To, da se manemo mi toga, kako se zove, mislim, evo opet i kažem, evo uzimo 99. godinu, niko nije bez Miloševića. I već se ono lomilo i šta ti ja znam, hoće, neće, razumeš da ode i tako dalje, ali kada se desilo ono što se desilo, narod je listom bio za to da se brani. I ne bi ja baš, mislim da i Zapad negde zna tu taj odnos, Srbija kakva god daje, ona u određenim trenucima zna da odreaguje nepredvidljivo. I nisam ja siguran da treba da se zezaju baš, da se tako zezaju sa nama, pogotovo što čačkaju mnogo mečku gore na istoku, a postoji ta neka metafizička veza između iskonske Srbije, iskonske Rusije i postoji ta neka povezanost. Ako krenu u pobednički pohod jedni i drugi, to neće njima prijeti. I u Zapadu to neće baš dobro da se rezultuje. Sad u ovom trenutku oni se tu malo mangupiraju više nego što je to pristojno, ali dobro, to je sve biznis. Imaju ekipu koja radi njima na ruku, sad to je neka druga tema, nećemo o tome. Ali opet kažem, zezati se sa stvarima koje su za jednu naciju, nešto kao što je za Srbe Kosovo, ipak najbolnija tema. Ipak jedna tema koja, kako da kažem, koja je zaista metafizička i većina nas u nekoj istoriji svoje porodice zna da su oni prošli k tim krajevima i tako dalje. Ko što se hvale, ne znam da su svi iz Crne Gore i tako dalje, pa da, ali ti koji su dolazili iz Crne Gore moraju sve na putu za Srbiju da pređu preko Kosova. Nisu mogli te tako da uđu u Srbiju. Tako da, znači, koliko god mi mislili da je to bezazleno, ipak je to nama pitanje genetike, ipak je to pitanje iskona i ja verujem da i onih 20% koji iskrenih ili 30% koji će iskreno se pobune je dovoljno. Znači, 20% lavova je sigurno jače od 80% ovaca, to nije sporno, znaš. Zato kažem, to ne bi se ja baš tako, ne bi ja baš rekao 100% da će to proći lagano. Proći hoće ovako, u smislu, znaš, većinski narod, taj, da kažemo, tih 80% svetine koja je to, one sive beslovesne mase, kako je po onoj definiciji, kako se taj puk ili kako se to definiše, ono nema, ono ne reaguje nikako, znači ono će da reaguje ako ga ti treniraš da sluša, ne znam, narodnjake ko što sad slušaju, oni će to slušaju, ako ih trenira da slušaju klasiku za 10 godina, svi će da seku vene na Mozarta, Beethovena, Baha, nebitno. Ako sutra ih treniramo da slušaju, ne znam šta, nešto sasvim treće, kamernu muziku, svi će opet da budu u tom fazonu ili ne znam, nešto sasvim deseto. Znači, to ne možeš uzimati kao reprez za bilo šta, jer to je prosto, mene ne zanima šta radi taj veći deo uspavanog dela nacije, mene zanima šta radi ta elita koja, ona istinska elita jednog naroda, ne mislim na te kvazi naučnike, tipa akademike i tako dalje, nego zaista mislim na one, svako selo ima te momke koje, i ljude koji su predvodnici, svaki kraj to ima, svaka ulica ima, svaka zgrada ima neko koji je kvalitetan i za koga može neko da stane, znaš, to je elita. To je ono što mene zanima, šta ta elita misli, a ovo, znaš, oni se oslanjaju, oni vladaju na osnovu tih 80% te sive mase beslovesne koja nema svoje mišljenje, koja se utapa u sve, koja je posto amorfna, koja je bezlična, znači svaka vlast i svaki sistem je koncipiran da se oslanja na to. To je u redu. Tako gledano, to se neće proći, to će proći opet kroz neke parove, kroz neke jalove aktuelnosti, jalove neke emisije na tim kvazi nacionalnim kanalima tipa Happy-a, dolazit će neki isprazni komentatori, kao što i sad dolaze, znači lupetaće koje kakve gluposti, pričaće kako je bilo njihova vremena i to će sve da se vrti, onda će se neki lažni obaveštajci, kontraobaveštajci, ne znam, veštice vraćaju koga se već tamo muvaju, oni će to sve da zašušulje, zamumulje,
Pink će to začini, kako se zove, sa malo muzike i sve će to da prođe onako veselo i ovo, opet živeo nam predsjedniče 5-0 za nas. Ali... jedno pitanje. Nije da se pravim glup i ispašće, ali stvarno jedna mi stvar ovdje nije jasna. Vidiš, sada u ovoj celoj diskusiji o ovom francusko-nemačkom planu, to je čak i Vučić otvoreno rekao u jednom momentu, kad sabereš i oduzmeš, kad otreseš ono što je nebitno, ostaje tu u stvari jedna stvar koja je najkriznija. Najkriznija je ako mi taj, to oni nama prenose. Znači, ako prihvatimo taj francusko-nemački plan, onda mi prihvatamo i da mi nećemo da ometamo Kosovo da se učlanjuje u međunarodne organizacije, a gde spadaju jedine nacije. E sad pazi šta tu sad meni nije jasno. Uzmimo na primjer da Kosovo sad hoće da uđe u UNESCO. Ajde. I sad kako se, šta se tu dešava, znači na Generalnoj skupštini UNESCO, a glasa se da li oni da budu primljeni ili ne. I onda ako većina glasa da su primljeni, primljeni su, ako većina glasa ne, oni su odbijeni. Mi tu kao Srbija, kao zemlja Srbija, na tom sastanku UNESCO-a samo smo jedan glas kao sve ostale države. Znači mi da se popnemo na glavu, da dubimo na trepalicama, ako je većina za UNESCO, mi ne možemo ništa to da uradimo. Znači, mi nismo uopšte neki faktor koji to može da spreči ili nas ne spreči. Isto za Ujedinjene nacije. Ako se sada glasa tamo za Ujedinjene nacije, znači da bi ušli Kosovo tamo, onaj savet, kako se zove, bezbednosti, on to treba da odluči. I tamo, ako za to pristanu Kina i Rusija, mi možemo da priznamo mi Kosovo, a da Rusija neće da ih prizna i da ne postanu članovi jedinina. Znači to od nas ništa ne zavisi. I sad ja ne znam šta to znači njima, ajde, pa evo, možemo da vidi, ja ne vidim tu... Znaš šta znači, izvim ste prekinu. Pa evo, prosto... Da, razumeš šta sam teo da pitan. Razumeš, to je... Znam, to je, da, čitao sam neki komentare, ne sve se koje to napisali, zanimljivo je, da, baš tako zanimljivo, možda si čak i ti u stvari to u onom svom komentaru, baš tim rečima otprilike objašnjavao. Pa znaš o čemu se radi? Vidi, velike sile imaju svoje interese. Naravno da one će da te podrže ili ne podrže iz ličnog interesa, kako, nema ljubavi tu. Ali generalno, znači, neće niko da kaže Kosovo je srce Srbije ako ti sam osjeća sebi srce. Pa neće da urede ni Kina ni Rusija. Razumeš, Rusija može i svojih interesa, nekih. Razumeš, ne znam, Krim, Donjecka republika i tako dalje. To da drži taj kurs i dalje, zato što to njima odgovara u ovom trenutku. A Kina koja je generalno neutralna, razumeš, i često je ona, potpuno je ona, nikad ona nije, kako bi ti rekao sad, ona bila specijalno prijateljska, niti specijalno neprijateljska prema nama. Ono u većini slučajeva glasa neutralno, tako da, a pogotovo neće, ako ti sam kažeš oni su pragmatični, neće se oni tu buniti i reći mi ćemo da štitimo Kosovo za vas, neće. Eto, zato je to bitno, znaš, vidi, drugo, sve to, pazi, to je sve to zamajavanje. Sve to zamajavanje. Suština cijela priča u sledećem. Na našem primjeru oni ne prihvataju međunarodno pravo. Znaš. Ali, jednom trenutku će neko doći i pozvaće se na neki papir i reće čekajte, kao što je sad ova priča o Hrvatskoj, o raspadu Jugoslavije, o onom ugovoru iz 1915. godine, znači Jugoslavije više ne postoji, hajde mi da aktiviramo Italija da je malo jača na nekom geopolitičkom, ona bi rekla tako šta je bešno bilo 1915. godine, aha, hajde da onda država Hrvatska nije postojala, država Slovenija nije postojala, razumeš, mi pregovaramo sa Srbijom, Srbija je sukcesor, onda ćemo mi lepo da uzimo te svoje teritorije, ono što mi hoćemo, znači to je, ne znam, ono Jadran tamo dole do Kotora i doviđenja. Glika, ne znam, Gorski Kotar i sve ostalo, jel? Deo Slovenije. Znaš, to velika sila može i ozbiljna država sebi može da se pozove na određeni sporazum. E, zato je jako bitno da mi to ne potpišemo, zato što to je sad ovako, mi ćemo to jedno Kosovo ćemo i vratiti, to nije sporno, jednog dana će se ono vratiti, kao što je se vratilo već nekoliko puta. Tako će se vratiti sada, bez obzira na sve.
oni ne mogu da pobede. Znači, nema mehanizma na koji, u kome šiptari mogu da imaju državu koja će traje 1000 godina. Srbija postoji 1000 godina i više. Znači, nikad državu nisu imali, niti će imati. Veštački stvorena država 912. godine i to vidi se kako to sve, veći deo svoje istorije su bili pod nečim patronatom i tako dalje. Vidi se već sad na Kosovu, Amerikanci ih drže, da Amerikanci odu, Kosovo i Metohija se, kao kažem, kod država raspadaju. Albanija funkcioniše tako kako funkcioniše, znači ona neće moći i dalje, znači izmišljaju jezik, izmišljaju, znači prosto država mora da ima na nečemu, na nečemu se stvara država, znači mora postoje minimum, znači jezik, kako bi jezik, crkva, neka istorija da bi ti mogao da praviš nekakvu naciju, da bi ta nacija stvarala neku državu. Toga više nema. Znači, toga tamo nema. E, zato je bitno da mi ne potpišemo, da se sutra neko ne bi setio, čekaj, vi ste 2023. godine potpisali odrekli se, rekli da Kosovo nije vaša teritorija. To je suština cele priče. Znaš, to što ovi zamazuju, pa kao ono je oteto. Pa da, ako je oteto, što traže da im ga naprepišemo. Znači, što si u tome, jer velike sile imaju moć da se pozovu na potpis. Mi ne, ali velike sile mogu. I onda ti velike sile na nekom novom Versaju nikada neće, ako se zove, potvrditi prisjedinjenje Kosova Republici Srbiji. To je poenta priče. Nažalost, pazi, nismo nešto mnogo rekli zato što se tamo ništa nije ni desilo. Ali ajde, mislim da je bio red da ispratimo nešto što je, ajde, da kažemo, cela Srbija očekivala, a naravno nije se ispunilo. Ali samo da kažem, pošto ćemo skoro onda opet da se čujemo, dve vesti koje su meni, samo da ih kažem, jedna vest od danas, ne znam da li si ti primetio, da je danas Lukašenko, predsjednik Belorusije, znaš šta je izjavio? Ne. Pa evo sad čitam sa sajta, ja sam negdje pročito, pa ajde da ne lupim, pa sam, naslov je: Vučić je prava politička prostitutka. Lukašenko ostro kritikalo predsjednika tvrde Srbije. Ja očin ljubio Beloruska je šakalad. To je izjavio on, a druga zanimljiva stvar, potpuno drugačija, ali ima i kod jedne i kod druge, kako bi rekao, su potencijalne za neku diskusiju. Vidiš, u mojoj zemlji Australiji, gdje sam državljanin, imali smo novčanicu od 5 dolara, gdje je na zadnjoj strani bio veliki lik kraljice Elizabete, jel tako, koja je ispustila plemenitu dušu prošle godine. E sada u Engleskoj i svuda, sada oni u Engleskoj, na primjer, oni menjaju sad kovani novac i umjesto Elizabete sad stavljaju ovu klemponju kralja Charlesa III. I ja mislim da su već tu jednu funtu promenili i počeli da menjaju u Engleskoj, u Velikoj Britaniji. Ali šta je zanimljivo? Zanimljivo je današnja vest da su u Australiji odbili da zamene Elizabetu sa kraljem Charlesom III, već sve da je zamene sa nekom ličnošću iz australijske istorije. I to je tamo bila jedna diskusija, debata, i oni, da kažem, monarhisti koji vole kraljevsku porodicu su insistirali da se ovaj klemponja stavi kao do sada, međutim, vrlo zanimljivo je da je preteglo mišljenje da tu ne treba da bude Charles, neko treba da bude neko iz australijske istorije, možda će čak i da stave nekog aboriđanina. Znači, meni je ta vest bila zanimljiva da ti i ja nismo nikad išli u te velike globalistička one diskusije šta će da se desi u svetu, Rusija, Amerika, vidim da ovdje masovno imaju kao idu nam neke promjene, desit će se, ne znam šta ovo ono, ali ovaj događaj, pazi, da je Australija, koja je uvijek bila verna toj engleskoj kruni do krajnosti, da je odlučila da ne stavi monarha na svoju novčanicu, po meni možda daje indikaciju da ne idu baš najsrećniji dani za Veliku Britaniju i ovaj zapad, da se tu ipak nešto klima i ljulja, jer ovo je baš vrlo ozbiljna stvar, znači da su odbili monarha da stane. I opet s druge strane, da ponovim ovog
ja i ti smo već jednom pričali da po meni, ako ovaj, smo nešto mi kao Srbi napravili, kako bi rekao, u politici neki greh, da smo grešni, a to je da smo, ovaj, to smo ja i ti pre koliko, 7-8 mjeseci pričali o tome da smo stavili sankcije Belorusiji i ovom predsjedniku njihovom koji je najveći nam, ovako, na primjer, da ti sada ozbiljno razmisliš pa da te neko pita, ajde, od ovih svih svjetskih državnika, za koga bi baš mogao da kažeš da nam je najbolji prijatelj, iako je pitanje što ti kažeš, imali uopšte prijateljstvo u politici, ali bre, ovaj čovjek nam je, kad nam je najgore bilo u onom bombardovanju, dolazio ovdje, nudio pomoć, kad su nam svi okrenuli leđa, kad su Rumuni i Bugari, jel tako, i dali svoje aerodrome da budemo bombardovani, kad nas je i Rusija, da ti kažem blago, odjebala, ovaj čovjek je jedini bio koji je dolazio i tad u najgorim vremenima od skupštine. I njemu ti sad staviš sanci. Pa pazi, to je stvarno sramotno. Sramotno. Zamisli, to ti je kao nekom, kako bi rekao, da uporedim u svakodnevnom životu, da imaš najbolje nekog prijatelja, pomogu ti ne znam koliko puta u životu, super si bio s njim i onda ga odjebeš onako ko ništa. I onda šta bi ja rekao za tebe, pa koji si ti čovjek, koji si govno čovjeka, tog čovjeka s kojim si najbolji bio, tako da ga odjebeš. I mi smo to uradili sa predsjednikom Belorusije i naravno ovo što ti kažeš, ova masa koja je tu to sve prolazi, Happy i Pink i Informer, to su premazili, čak nisu ni obavestili. Ja sam, na primjer, nekom ovog klepeniku Aleksandra Vučića u to vrijeme rekao, bre, kako ga nije sramota, i kažem njemu, pošto znam da ga podržava, kako, bre, ajde, kako ste stavili sankcije? Kaže, nismo, on to ne zna, pa to je čak i skriveno bilo. To je čak bilo iskriveno. I sad mi je da ti kažem, ja sam se koji ti, vidim da si se blago nasmejao kad sam ti rekao da je ovaj nazvao Vučića političkom prostitutkom. Ja sam to našao, to mi neko poslao preko Twittera. Pa pravo da ti kažem, pomislio sam da nije lažnjak vest, to se dešava, hoće da podmetne ovi koji su Vučiću i tako nešto. Međutim, odem na Google, napiše Vučić, Belorusija ili Lukašenko, i evo ga tekst, kaže, izjavio je, umalo ne ljubi Ruse u desni, a onda nos u leđa. To je rekao drug Lukašenko. Eto, i to je nešto... Pa vidi, bako je, da ti kažem, Belorusija, to tvrdim već unazad par godina, od one pandemije do danas, Belorusija je jedina slobodna zemlja u ovom delu sveta, svaka mu čast, čovjek ima ono što definitivno naš predsjednik nema, veliki je, veliki lider, i jednostavno, ja bih ga nazvao šmeker, mislim, znaš, sve karakteristike zaista velikog čovjeka ima, tako da, apsolutno... Ja sam tebi, izvini, samo ajde, da ne idemo daleko, ali ja sam to ispričao davno, ali opet volim da ispričam nešto što, kako bih ti rekao, nisam saznao sa interneta ili sa medije koje uvek mogu da lažu i da varaju. Ja sam poznavao u Australiji čoveka koji je jevrejin iz Belorusije. Imaš i takvih. I on je izrazito proamerički orijentisan. Brat mu rođen je živio u Americi, on je došao u Australiju, vlasnik je nekih, kako bi ti rekao, ovih farmacija, 3-4 pun para. Ja sam se tu nekim situacijom ženja, Evgenije ženja, ali je jevrej. I onda je on jedno meni rekao, to bilo pre jedno, ajde, 7-8 godina, da ide prvi put u životu, on tad ima na primjer 60 godina, da ide prvi put u Belorusiju, nikad nije bio ranije. I on pre, ajde, računaj, pre 5-6 godina, on ode na mjesec dana u Belorusiju na odmor. Znači, čovjek, jevrejin, potpuno zapadno orijentisan, otišao tam. I onda kad se vratio, seli mi negdje da popijemo, on sad priča kako je u Belorusiji, on je to tako nahvalio da nemaš pojma. On je nahvalio, rekao je da je mjesto
grad izuzetno čist, kaže, kao da se, da se pere svaki dan. Onda kaže, kad ideš kroz Belorusiju, vidiš sređena polja, vidiš one, one mašine idu tamo, rkaju, kokaju, sve se radi, snabdevenost odlična. On je, znači, druga je stvar da si ti otišao pa da hvališ, pa bi rekla, evo ga, ovaj rusofil priča. Ne, ovaj čovjek apsolutno je bio objektivan i nahvalio je to. Drugo, moj kum je išao poslovno u Minsk, ovaj član je privredne komore i on je bio tamo i on nema pravo da ti kažem, politički je potpuno čovjek ovaj neutralan, nikad nešto zanimaju Rusija ni Amerika, i on mi je pričao, on je bio blago oduševljen kako je u Minsku proveo tih nedelju dana. Znači, može pričati ko šta hoće, ali evo, od ljudi iz prve ruke, ovaj, a ne sad ono čito u Kuriru ili Blicu, vidiš da je on vrlo sposoban kao vođa tog naroda i uspeo u ovim teškim vremenima da tu državu napravi. Ja mislim da su oni čak u svetu najveći proizvođači poljoprivrednih mašina. To sam negdje čuo, možda nije tačno. Ali eto, svaka mu čast, još da mu napravimo spomenik za ovog što je opleo, da je politička prostitutka, a jeste. A jeste, i našo mu je, je li to neki ruski izraz poznati ili on to smislio? Pa ja se ne znam, ali u svakom slučaju Batko je u pravu. Batko je u 300%. Bori se za svoju zemlju, u svakom slučaju napravio Belorusiju jakom i, da tako kažemo, jednom ozbiljnom zemljom. I jednostavno pokazuje, odupreo se do sada mnogim iskušenjima i svaka čast ima punu podršku što se mene reče tiče, veliki lider, i pokazuje kako pravi lider treba da se bori za svoju zemlju, znači ne kao ovaj naš loš glumac i patetičar. Ali ja moram ti pitam nešto za kraj, evo, Nole je 10. jubilarni put osvojio Grand Slam, kratak komentar samo. Na inatu od tome podlego si euforiji, svaka čast, evo, čestitamo Noletu, Nole je lepo, gotovo ona psovka mi se jako dopala kad ih je sve natako i to tako treba, i ja ne znam zašto naš predsjednik koji je sad pohvalio Noleta kako je mnogo učinio za našu zemlju, što ne vidi neke stvari od njega, bre, igra je kako treba. Mislim, pazi, imamo najboljeg, evo sad je Jokić definitivno premašio i Jordanove one rekorde, i ono postoje najbolji košarkaš sveta svih vremena, Nole sad najbolji tenis sveta svih vremena, znaš, ima još divnih momaka koji su, ne znam, ono, najbolji matematičari i tako dalje. Dobro, bre, tako mala zemlja, toliko velikih ljudi i ovaj loš glumac, kako se zove, da. Ali samo da ti kažem, imam samo jedan komentar za ovu njegovu poslednju titulu, što bi se rekao. Ja nisam neki fan, ne znam koji Novakov, kakvih imam založenih, onako umeren sam tu, inače taj tenis mnogo i ne volim. Ali vrlo je zanimljivo, ali pratim ga naravno, i sada vrlo je zanimljivo, tu su mi baš i deca bila pa to komentarišu, kad je on osvojio Wimbledon prošle godine, ali Wimbledon je ipak uvek se smatra za najveći turnir teniske, znači to je ono najviše što možda osvojiš, da osvojiš Wimbledon. I on je osvojio taj najveći turnir Wimbledon, i kad gledaš posle kako je to u mediji napravljeno, mogu da ti kažem da je to neverovatno tiho napravljeno s obzirom koliko je to bio uspeh. Hajde, sutradan su svi u novinama napisali, neko na naslovnoj strani, neko kasnije, da je on osvojio Wimbledon, i po meni, pazi, čak i ova moja deca, a i ja, smatrao sam da je, da ova naša štampa i medija je morala mnogo više da posveti tom uspehu da je uzeo Wimbledon, nego tako ono kao aj uzeo. Ali međutim, bilo je objašnjenje i uredu je da je on već uzeo tolike turnire, razumeš, koliko je uzeo tih Grand Slamova, 25-6, da nije to sad onoliko uzbuđenje koje smo imali kad je on prvi put osvajao, pa da smo se nekako na to navikli. Međutim, vrlo je zanimljivo kod ove pobjede koje je sad napravio u Australiji 10. put, da je ipak ovog puta u mediji to prikazano onako baš dobro i mnogo, i sa mnogo komentara, mnogo više nego što je bio za taj Wimbledon. I po meni je to objašnjenje da mu je ova pobjeda, pored te sportske, razumeš, što je uzeo sve to, u stvari
svima nama nekako i emotivno smo vezani zato što je on pobedio na tom turniru sa koga je onako brutalno isteran i vređan pre godinu dana. I onda pretpostavljam da nam se sad skupilo kad posmatramo tu njegovu pobedu, ne samo da nam je drago da je uzeo još jedan Grand Slam, nego nekako imamo neki utisak da je neka Božija pravda stigla, da na to mesto sa koga je tako brutalno, kažem ti, i vređan po meni, da on tako triumfalno pobedi onako nikad ubedljivije, bez neke, da se nismo štreknuli nijednom dok nije pobedio. Tako da mislim da je ova njegova pobeda ovog puta, što bi reklo, bilo više od igre, više od sporta, baš zbog toga onih svih trauma koje je prošao pre godinu dana. Tako mi to izgleda. A dobro, eto onda za kraj čestitke Noletu. Hvala Batku. Da nam još mnogo, mnogo puta pobeđuje tako na turnirima širom svijeta. A našem predsjedniku poruka, uradi isto što je uradio Nole, reci im lepo gde da ih natakneš, ako još uvek možeš da, ako još uvek nemaš probleme s elevacijom. U svakom slučaju, poruka za naše gledalci i slušalce, čuvajte se martovskih ida, do marta smo bezbedni, a u martu će da bude zabavno, da vidimo, istorija nas uči, da pritiska će nas sve više i više, a onda dolaze martovske ide, Janus polako odlazi, da nas napušta, a dolaze neki drugi duhovi koji će da nas more u nekim skorijim vremenima.